Pitao sam Macu da li mu se dešavalo da se ujutro probudi, pogleda se u ogledalo i pomisli: suviše sam ja iskren za ovaj region. Pa ne znam šta bi te rekao. Koga volim pokažem, koga ne volim isto. Tako da to je pitanje učenog vaspitanja, učene škole, kodeksa, časti, obraza. Ne znam, ne mislim, to šta iskreno, da, možda bolno direktan. Ali sve drugo, lažeš drugo, lažeš sebe, jebo taj život. To nimalo ti ne može pričinjati zadovoljstvo. Tadašnji broj 6, ovo rektalni alpinizam i ostale nuspojave. Tako da, što se mene tiče, tako i nekako drugačije. Jebem li ga. I to isto tako je bez celofana i mašnice. Ne znam šta gore. Vana ga upakovano u celofan film sa mašnicom. I dalje je govno. Tako bez lijepih pakovanja, bez ovoga, znaš, mislim, s džukcem, samo džukački. Ako govorim, jer ja čao ću. Jer ja samo tako, s žukcem ne možeš drugačije nego džukački. S elokventnim, obrazovanim, vaspitanim čovjekom može se zvati žukelom, samo džukački, puta 4, inače za mene.